Dobro jutro, ovo je Teologija uz jutarnju kafu. Moje ime je Beređi Dušan Bera, autor ove emisije. Drago mi da možemo ovo jutro biti zajedno danas. Evo, ne pije mi se kafa, pije mi se voda, tako da možete vi, možete skuvati sebi vodu ili ladnu vodu ili kafu ili šta god već volite da pijete, jer ćemo sad malo ćaskati na jednu interesantnu temu koju ću vam uskoro reći. Teologija uz jutarnju kafu je emisija koja ima za cilj da približi teme iz duhovnosti, teologije, Biblije, filozofije, celokupnog ljudskog nekog premišljanja svakodnevnom kontekstu, kao što je zajedničko pijenje kafe kad se nađeš s nekim. I često ja govorim sam, a sve češće imam prijatelje koje pozovem kada želim da obradim neku temu koja je bliska njima. Danas imam sa mnom moju prijateljicu Marijanu Čizmaski. Pozdrav Marijana, dobrodošla. E, hvala ti Bera. E, baš mi je drago da si sa mnom, nije do sad bilo prilike da gostuješ, ali mi se dugo godina poznajemo i baš mi je onako radost da si sa mnom. Ja svaki put kad imam gosta, pre nego što krenem u temu, a danas se bavimo pitanje razlika psihijatrije, psihologije, psihoterapije, krećemo neko razmišljanje o tome kako pomoći čoveku, savjetovanje, duhovno savjetovanje, znači neke takve teme otvaramo. Volio bih prvo da čujem tvoju životnu priču, to jest kako se desilo da si ti poverovala, jer ti si vernik, veriš u Hrista, da si crkve, kako se to desilo? Možeš nam reći koju reč o tome? Pa da, evo, meni je isto drago da sam ovde i bila sam se onako prijatno i pozitivno iznenadila da si me pozvao i negde ovo gostovanje meni pruža i daje neki vetar u leđa da ono što radim i gde se trenutno nalazim jeste dobro. I jeste povezano sa tom temom Boga i psihologije i psihoterapije. Mislim, kad već spominješ, ti trenutno završavaš, upravo si mi rekao, završavaš socijalni rad, je tako? Jeste, završam socijalni rad. Pre toga si završio teologiju u Osijeku, pa si onda išao sad socijalni rad, a ujedno specijaliziraš, kako se to kaže, gestalt terapiju, tako? Da, znači završavam socijalni rad, ostao mi još jedan ispit. To ću najverovatnije do kraja septembra. Upisala sam, to je završila drugu godinu geštalt psihoterapeuta, isto u Beogradu. I od oktobra krećemo treću godinu. I završila sam teologiju prvu godinu dana ovde u Srbiji kao biblijsku školu. A onda si školu. I onda u Osijeku teologiju. Super, super. Znači, ali eto, znači to povezuješ sa tim čime se baviš. Kad si već to spomenula, kako si došla do Hrista? Šta se to desilo? Pa i meni je jako interesantna priča. Ja sam tu već negde sa 12-13 godina počela da se pitam šta je smisao života, šta je svrha života, iz razloga svega onog što sam ja prošla u tih nekih prvih 10-12 godina. Prosto neke okolnosti u kojima smo bili, koje je mama mogla da bira ili nije mogla da bira, su jako uticale na mene i na to da ja već sa 12 godina počnem da se pitam šta je svrha života i koji je smisao i da li je život samo neka patnja ili ima nešto više od toga. Tako da sam počela da kažem da se molim Bogu. Iako se u našoj kući o Bogu nije govorilo, moja mama je katoličke veroispovesti, baka pravoslavka, odlazili smo u crkvu za Božić, za Uskrs i to je to i ništa više od toga. Ja sam se negde pitala preko dobro da li možda taj negde neki Bog ima nekakve veze sa nama, da li može nešto da se desi između Boga i mene, i počela sam negde da ga tražim i da pitam, pa dobro, šta, u stvari mogla bih reći da sam pitala Boga tada šta je svrha mog života i gde se ja nalazim u odnosu na sve to. Jer taj period rane adolescencije jeste bio težak za mene u smislu nekih emocija koje su se pojavljivale, za koje nisam znala zašto su tu i o čemu one, šta govore, neke te tinejdžerske depresije i tako. I onda sam... vrlo interesantno, ja počela da slušam Michael Jacksona
Iz jednog jedinog razloga, to je što sam čula na YouTube-u da on u toj pesmi govori između Boga i čoveka. Wow. Ja sam onako, wow, znači ipak negde nešto postoji. I onda sam i dalje imala tu neku čežnju i želju da upoznam tog Boga u kojem neko koga ja volim govori. I sestra je tada bila srednja škola i vraćala se iz škole. To je inače bio onaj težak period kad nismo imali 90. godine, kad nismo imali za osnovne stvari, kad je bila jako velika inflacija. Sestra dolazi iz škole i ona je u tom periodu imala psihologiju, govorili su o različitim religijama, pa i o hrišćanstvu, i imala je za domaći zadatak da iščita Novi Zavet i kaže, vidim da se u gradu prikazuje film Isus, da li bih htjela da ideš sa mnom? Kaže, tako će mi biti lakše, ne moram da pročitam sve. I ja rekao, pa zvuči mi jako interesantno, i rekao, hajde idemo. I to je bio februar 95. kraj februara, ja mislim da je baš bio 28. februar, odlazimo u Benakibu, gledamo taj film i ja kroz film u stvari stičem utisak da taj Hrist koji je na platnu i o kome Novi Zavet govori i Biblija govori, brine o meni, stalo mu je do mene, želi da ima to zajedništvo sa mnom, želi da ima odnos sa mnom. I ja tad nisam baš shvatala onaj deo greha i trebaš da se pokaješ za svoje grehe i sve ostalo. Ja sam videla ovu jednu sliku koja je meni nedostajala. Da. I na kraju tog filma je bilo, ako hoćeš da pozoveš Isusa Hrista u svoj život, to možeš da uradiš ovom jednostavnom molitvom. I ja sam molila tu molitvu prosto tražići Hrista da bude deo mog života, kao onog koji je učinio znamenja u tom filmu, iscelio i mnoge druge stvari. I ostavile smo informaciju, jel da, o nama, da želimo da neko dođe da nas poseti, da želimo Novi Zavet. Mislim, moje znanje teologije ili Biblije ili hrišćanstva je bilo toliko da ja nisam ni znala da je Sveto pismo knjiga. Da. Ja sam zaista mislila da je to jedno pismo, istorijsko pismo koje se proučava. I onda su došli ljudi, Jasmina i Neša su došli kod nas, doneli nam Novi Zavet i ja sam bila u čudu, kao, knjiga, okej. Tako da tu sa 16 godina kreće neko moje zajedništvo i moje odnos sa Bogom. Da. Ja se sjećam prilično toga, ali ne mogu da sjetim, jesi ti bila na istom filmu gde je moja Mirjana bila, ili Mirjana pre toga negde, malo pre tebe? Pa ja znam da se u tom periodu radilo jako puno prikazivanja, jedno 5-6 je bilo prikazivanja. Ja se samo sećam Emila Kižgicija na vratima, koji nas je pozdravio u Benakibi. On je bio na vratima, ali razmišljam da je to negde taj period kada je Mirjana i Magi i mnogi drugi koje poznajemo. To sigurno. Da, su poverovali. Da, i tad smo se još okupili, to jest ste se ili smo se okupljali u Kosovskoj. Ali nisi bila ovde u ovoj prostorici gde sa studije? Kasnije. Jer sestri ja smo krenule u crkvu i onda je u tom periodu bilo je po novinama da je baptistička crkva sekta, da hrišćanska zajednica i ostalo. Onda je mama jako se bojala za nas, brinula. I onda smo sestri jedno vreme prestale da idemo u crkvu. I tih godinu dana ja sam ono rekao, Bože, samo da sretnem nekog od onih ljudi koji mi toliko fale i nedostaju. I posle godinu dana se ukaže prilika i ja dođem u crkvu i ja kažem, ovo je trenutak kad te Bože više nikada napušta. I tu sam imala nekih 17. Sve savete kad je došao na kamp. Da nas sve postrojao. To je stvarno bilo fascinantno. Ono je došao na kamp letnji da nas postrojao, je toliko bilo dotaknuta da je ona poverovala i postao deo crkve. To mi je tako fascinantno. I to je zadnje veče, govornik, ko je bio govornik? Ne sjećam se, sjećam samo kako dolazi tamo na Bjetelu kroz onu kapiju dole, ljuta je i ona dolazi sad to, da se ona razreši sve. Ovdje je Gary bio, ako je govornik. Jeste, Gary je bio, da. I to govorio Alfa, onda će biti da Alfa kurs bio. I bio je rekao, kaže, izvini, kaže, ja ne znam zašto, menjam kompletno koncept mog izlaganja, ali mislim da treba zbog nekog ovde da kažem onu prvenstvenu poruku Hristu, da je došao za svakog i ponudio da kogod je tu i želi da prihvati Hrista u svoj život, da može to da učini. I to je bilo veče kad je moja mama bila. Da, ali svi smo se na kampu radovali. To je bilo čudesno.
Čudesno iskustvo. Ti si oženje, to je udata. Udata. Za nas Slovake to je komplikovano. Oženje, nuda, dujak, stric i ostalo. Da. Pa za Slovaka udata, da. Udata si za Slovaka. Vjerojatno i on brka te ovaj porodični suprug Emil, dvoje dece, Marko i Martin. Zašto još uvijek slediš Boga? Zašto nisi odustao posle toliko vana? To je 95. a sad je 2022. Pa kao u onom filmu, lik koji sam ja videla i prepoznala kao nekog ko želi da bude moj najbolji prijatelj, jeste ostao ovih 27 godina moj najbolji prijatelj. Ja sam se udala sa 21 godinu, 23 rodila Marka, 25 rodila Martinu. I to je već bio neki period kada sam ja prosto sve one stvari koje sam malo pre spomenula, a koje su me negde žuljale, emocije koje nisam znala gde da stavim, su se ponovo pojavljivale. I prosto delila sam to sa Bogom kao sa mojim najboljim prijateljem. Molila sam se za to, pitala sam ga o čemu se radi, šta se dešava, tražila negde pomoć. Da bi sa 27 godina ja prvi put krenula psihoterapiju. I dve godine sam se molila za taj proces i za taj period i Bog mi je zaista dao... To je bilo dao geštalt, evo tako. Geštalt terapija. I Bog mi stvarno daje jednu osobu koja je meni, jako smo dobro kliknule, meni je geštalt jako dobro legao. I prolazim kroz jedan proces dubokih isceljenja, dubokih procesa, vrlo teških i značajnih, ali Bog u svemu tome biva moja ta desna ruka. Biva taj Duh Sveti o kojem Biblija govori kao onaj koji je utešitelj, koji je iscelitelj. Ko daje snagu za korak dalje, za korak više. I ja prolazim kroz ceo taj proces zajedno sa Bogom. I naravno da u svemu tome ti ne želiš da ostaviš onog ko ti je najbolji prijatelj. Kasnije u životu, gde ja prepoznajem da je psihoterapija način kako ja želim da pomognem drugima, jer vidim da je to nešto vrlo adekvatno i vrlo korisno za čoveka koji sedi preko puta, a koji ne zna ili ne može da prepozna ili ne može sam sebi da pomogne. Da, razumem. Tako da sam ja od uvek imala tu želju, i najvjerojatnije si sećaš, ja sam sa 18 godina otišla u biblijsku školu, zato što sam želela da služim ljudima onako sa iskrenim srcem i na najbolji, najadekvatniji način. Tako da sa 32 prepoznajem da hoću da to još više onako uobličim. I u stvari ja sam od uvek želela da mogu da spojim Bibliju, teologiju, odnos sa Bogom, sa svim onim procesima kojeg čovek prolazi svaki dan. Razumete. I odlučujem da odemo. Mislim, kažem, razumete, pošto je moja Mirjana isto išla na geštalt, ja se sećam tog perioda. Išli smo zajedno. Da, vi ste išli zajedno, išli ste utorkom i meni je utork bio najgori dan ubedljiv u životu. Ja bi se Mira vratila rašrfljena po svim šalovima i onda do subote bi se kupila, znači negde uz Boga i onda bi se stabilizovala, onda opet otišu utorak i to je bilo... Znači, taj period bio ekstremno težak. Jeste. Stvarno su isplivale duboke stvari gde je samo Bog mogao pomoći da ona se pokupi posle svega što je otkrio ove za sebe. Jeste. Znači, danas pričamo psihijatrija, psihologija, psihoterapija i nekako... Ja znam da ljudi to brkaju i da ne znaju razliku, pa sam onda tebe zamolio, ajde malo, pošto krećemo tu priču kako pomoći čoveku, da nam razjasniš u čemu je suštinska razlika. Nešto što je meni jako pomoglo negdje u mom hodu i u mom ličnom radu jeste da razumemo tu razliku između šta je psihijatar, ko je psiholog, čime se jedan bavi, čime drugi i šta je psihoterapija. Posebno što me u crkvama još uvek negde postoji taj moment, one stanke, pa da li je zaista psihoterapija adekvatna za mene? Da li mi je ona potrebna ili mi je dovoljan samo Bog? Veoma često ćemo čuti da ljudi kažu, pa ako je Gospod taj iscelitelj, zašto i čemu onda psihoterapija? Ako mi je dovoljan Bog, zašto mi treba još nešto sa strane? Ili, ako moram da idem na psihoterapiju, koja je onda uloga Boga? Tako da evo samo možda jedno kao intro ili mali uvod. Da, to je ideja. Da, psihijatrija
to jest psihijatar je uvek lekar koji ima za, da kažemo, ulogu da prepisuje farmakoterapiju, to jest lekove. Da. I psihijatrija se bavi psihozama i neurozama. Psihoze su teža mentalna oboljenja, a neuroze su lakša mentalna oboljenja. Znači, za psihoze se skoro pa uvek, mora koliko leko. Ja znam, prepisuju lekovi i da. Ne može drugačije, ali za psihoze može i sve više i više u svetu se uključuje psihoterapija. Tako je. Ono što se pokazalo kroz vreme jeste da sa neurozama se najbolje, to jest najbolji rezultati daju rad kroz terapiju, psihoterapiju. Da, da, da. Znači, i što se neuroze tiče, ne znači, moraju samo da se ponovim, koriste znači, lekovi. Psihoterapija bazira se najviše na lekovima i terapija. Ne, psihijatrija. Psihijatrija. Teo sam da kažem psihoza. Psihoza se najviše bazira na lekovima. Na lekovima, neuroze mnogo više značajna je i ovaj aspekt terapije, ali su tako lekovi značajni također. Mogu da se primenjuju lekovi. Ne moraju. Ne moraju. U neuroze spadaju depresija, anksioznost, panični napad, fobije. Poremećaj ličnosti. I tu ne moraju da se koriste terapija lekovima, ali može. Da. I kao neki najbolje neko rešenje jeste psihoterapija, razgovor sa psihoterapeutom. Da. Ono što je razlika između psihijatra i psihologa jeste da psiholozi nisu lekari koji prepisuju terapiju. Kod psihologa uglavnom idemo za neke testove, pa je to poznato da predškolac ide da uradi testove kod psihologa, da se vidi da li je spreman za školu, pa kad je bila vojska, onda su psiholozi to radili. Da li si spreman za vojsku? Tako je, da li si spreman za vojsku. I psihologija ima jednu široku, da kažemo, široko interesovanje. Mm-hmm. Ona se bavi svim tim psihičkim funkcijama, normalnostima čoveka, pa čak i onda idemo i na patologiju, jel tako? Mm-hmm. Ali ono, šta su ljudski motivi? Šta je ono što ga pokreće? Kakve emocije čovek pokazuje, kako razmišlja njegov intelekt. I psihologija postavlja tu negde osnovu ili taj neki temelj za poznavanje čoveka. Jel tako? Ono čime se psihologija bavi jeste nauka o čoveku. Psihoterapija kao jedna mlada grana, negde oko 120 godina koliko postoji, kreće i potiče od toga što se psiholozi, psihijatri, koji se bave ljudima i bave se tim njihovim poremećajima, prepoznaju da postoji još nešto više gde bi mi mogli da damo ili da pružimo čoveku. I počinju da rade ta istraživanja ili da primenjuju različite tehnike u radu sa čovekom i pišu ta sva svoja istraživanja i tako nastaje psihodrama, pa nastaje kasnije i geštalt, pa nastaju kognitivno-behavioralne, znači različiti neki pravci psihoterapije koji evo danas u svetu već imaju neku svoju dobranu istoriju od nekih 100 godina unazad. Mm. Ali psihoterapeut nije, mislim, može da bude psihijatar. Može da bude i psiholog. Ali psihoterapeuti ne daju terapiju lekovima. Oni će, ako je potrebno, uvek uputiti klijenta na psihijatra. Psihoterapeuti mogu da budu psiholozi, socijalni radnici, defektolozi, lekari, tako da imaju tu imaju tu pozadinu. Ono što je jedinstveno, da kažem, za psihoterapiju jeste da ona svakog pojedinca, svakog klijenta, onog koji sedi preko puta, vidi kao jedinstvenu osobu. Mm-hmm. I na nju gleda tako. Mm-hmm. Dok psihologija gleda pojedinca u odnosu na grupu. Da. Znači, kako se taj pojedinac ponaša u odnosu na sve istraživanja koja mi imamo i koliko je to, da kažemo, negde normalno ili nije u odnosu na istraživanja. Što i ti testovi pokazuju tako šta je. Bi trebao biti karakteristike deteta kad kreće i onda test pokaže da odete iskače svega da. Toga. I psihologija to naziva neke normalnosti, da, nekim normalnostima. Dok psihoterapija uzima
sve te stvari koje su možda malo drugačije ili sve te spoljašnje znakove u ponašanju, u tim emocionalnim, da kažem, problemima ili s onim s čime se osoba nosi, bavi ili ima problem, vidi kao priliku ili mogućnost da se radi na svemu tome. Znači, psihoterapeut ne postavlja dijagnoze. On neće reći svom klijentu, e, vi ste anksiozni i mi sad treba da radimo na tome i tome. On će koristiti taj moment da prepozna gde je klijent zaglavljen ili gde se on nalazi i da zajedno rade na tome i da prosto klijent doživi tu neku slobodu, ja kažem kao vernik, da doživi isceljenje u tom nekom procesu i da može da nastavi dalje. Dopunine onoga za šta ga je Gospod stvorio. E sad, pokrenuo si ove tu temu, rekli smo da ćemo pričati, znači u hrišćanskim krugovima generalno postavlja se pitanje potrebnosti, znači i psihijatrije, ali i psihoterapije, ali držimo se psihoterapije. A ti si vernik, kako to ti usaglašavaš? Zašto misliš da bi vernicima bilo benefit ako da idu na psihoterapiju, ako već imaju Boga, Bibliju, i zar im nije dovoljno da čitaju Bibliju, da upoznaju Sveto pismo i da kroz to već budu dobro? Da, jedna jako interesantna meni ilustracija jeste, imamo jednu kao lutku, jel da? I sad mi to radimo, pošto vodim nevladino udruženje, i kada radimo u naseljima sa ljudima i pričamo baš o tim stvarima, šta je dovoljno i koliko nam treba. I sad uglavnom mi sa ljudima s kojima radimo pričamo o tome koji je značaj lekara, na primjer opšte prakse, koji je značaj toga da vodimo higijenu ili da se zdravo hranimo. Znači, čisto posljedno, radi se o naseljima koje su... gde su marginalizovane grupe, nećemo ih deklarisati, već se radi o marginalizovanim grupama sa kojima nije rađeno na svesti o tome. Da, koje su negde na margini društva i da, prepoznaje se velika potreba. Da. Znači, mi uglavnom napravimo od papira čovečuljka, noge, ruke i glava, i onda među njima uzmemo i iscepamo tog čovečuljka, pa jednom damo glavu, jednom damo ruku, drugom damo nogu. I kažemo im, dobro, hajde ti sada koji si dobio glavu, brini se o tome. A onom koji je dobio ruku, kažemo, dobro, da li ti možeš da se brineš o toj ruci? I budu šokirani. Zato što, pa mi smo upravo ubili čoveka. Isto je tako i sa psihoterapijom. Psihoterapija ima svoje mesto. Zašto? Zato što se ona bavi ljudskim umom. Bavi se svim onim što se dešava u našem mozgu, onim procesima. I ne možemo da je odvojimo. Prosto zato što naš mozak, naš um, način na koji mi razmišljamo, on utiče na to kako ćemo, koliko ćemo biti zdravi u svim segmentima društva. Zašto to Biblija ne može samo da reši? Mnogi će reći. Mislim, to nije moj stav, ti znaš. Da, znam, da. Mi interesuje, šta je tvoj argument? Pa moj argument je isti kao što bismo rekli zašto idemo kod lekara, zašto idemo kod zubara. Prosto, mi smo toliko kreativni i Gospod nam je dao da upravljamo ovim svetom, da budemo tu jedni za druge, sa sposobnostima, mogućnostima, znanjem koje imamo. I treba da koristimo to. I treba to da koristimo, naravno. Za mene moment presvjedočenja označava moment kad promeniš mišljenje, jer realno ti znaš kako mi smo odrasli u tom nekom pogledu da je smatram da je Biblija lek za sve i da je dovoljno čitati Bibliju i ovo ono. Kada sam shvatio da neki ljudi ne mogu zbog njihovog emocionalnog bola da čitaju Bibliju i da prime poruku, zašto su blokirani iskustvom iz prošlosti, da mi pokušavamo dati lek koji oni ne mogu progutati. I da ih bukvalno, ajde kažem, emocionalno i psihički i duhovno zlostavljamo, terajući ih da progutaju lek koji je za njih u tom momentu nemoguće priča. Previše. Preplavljujući. I jednostavno ne deluje na njih, zato što je bol u njihovom životu takva da ne, i to je za mene bilo onako moment promene načina razmišljanja, kad sam shvatio, ej čoveče, pa ti naturaš nešto to. A s druge strane, video sam da i kod vernika koji su zreli, da dolazi do periode kad se zaglave
i ne mogu da idu dalje opet zbog emocionalnih situacija koje jednostavno moraju da razreše na drugi način da bi nastavili dalje da rastu i duhovno. Da, tako da. I to su teški procesi jesu. Za koje treba jako puno vremena, jako puno strpljenja i sa naše strane jako puno razumevanja i empatije. Da, da. Jer različite stvari utiču na, su uticale na naš život i oblikovali to gde se trenutno mi nalazimo. Da, da. A kaži mi, gde nalaziš paralelu između Biblije i terapije? Je od nalaziš negde? Joj, mogli bi da krenemo od otkrivenja prvo poglavlja do, od postanka jedan do otkrivenja skroz do kraja. Ali neke samo slike koje su meni onako u nekom periodu prethodnih par nedelja vrlo značajne zbog nekog mog procesa i rasta, jako volim da spomenem psalam, prvi psalam. Da. Onda kaže, budite Laže. Kao drvo da koje pokraj vode žive, koje će svoj plod dati kad mu dođe vreme. Da. I to je upravo to što si ti rekao. Neke stvari mi ne možemo da guramo. Mm-hmm. Ne možemo da silimo da damo svoj plod. Mm-hmm. Ali kada budemo bili spremni, kad budemo bili isceljeni, kad budemo bili dovoljno zreli i prošli kroz sve te neke faze koje su nas sputavale da budemo zdravi, i da možemo da primimo to što nam Biblija nudi, što nam psihologija nudi, što nam psihoterapija nudi, što nam Bog nudi, onda će taj plod prirodno da dođe. Pa onda imamo onaj stih ili onaj tekst u Rimljanima 12 koji kaže obnavljajte svoj um. Obnavljajte se promenom svog uma. Tako da. Je, obnavljajte se promenom svoga uma. I tu Bog nama i Biblija nama jasno govori da smo mi odgovorni za našu promenu. Naučno je dokazano da, da mozak može da se menja. I da ono u čemu sam ja živjela pre 20 godina ne moram da živim danas. Ali je moja odluka da li ću da krenem da primenjujem to što piše u Bibliji. Da li ću da krenem da primenjujem ono što mi psihoterapeut nudi. Ili savet koji mi prijatelj daje. Od mene zavisi. Čime ću se hraniti. Jer ono što se, čime se hranim, to će se videti spolja. Na meni. A kako da izbjegnemo zamku samopopravljanja, znaš, baš razmišljam dok pričamo da može da se doživi ideja da poenta pomaganja nekog samopopraviti, popraviti sebe, često koristi ta fraza biti bolje ja. A mislim da tu ima zamke, jer promašuje, jer jeste, dobro je biti bolje ja, dobro je ostvariti svoj potencijal, potrebno nam je da napredujemo, ali nekako opet posmatrano, ja i ti smo teolozi, posmatrano s teološke tačke gledišta, naš cilj jeste zajedništvo s Bogom. Jeste, jeste. A i ono na šta nas Biblija poziva jeste da ljubav, radost, mir, trpljenje, čestitost, krotost, da budemo tu za druge. I jako lepa slika koju imamo u Novom Zavetu jeste da smo mi svi udovi jednog tela. Znači, ne možemo da budemo individualci. To jest nije dobro za nas. Nije dobro, da. I to samo popravljanje. Ja bi uvek rekla, hajde da pogledam sebe u odnosu na onog ko je pored mene. Kakva sam. Nama trebaju drugi ljudi da bi mogli da znamo šta je ono što u nama nije dobro ili gde nas nešto koči i na čemu treba da radimo kako bi bili bolji. Da. Jer u toj slici tela Hristovog, jel da, kao jedno telo, kaže ja mogu da budem ruka, ti možeš da budeš uho, ali i onaj najmanji kada boluje i kada pati, pati celo telo. Tako je. I mi smo odgovorni, ne samo prema sebi, nego smo odgovorni i prema drugima da želimo tu promenu, da želimo taj rad, da želimo da budemo bolji, kako bi i za drugog bili bolji. Bili bolji, da, i kako bi drugome mogli pomoći i ostvarili neku svrhu, da. Tako da to, ta samo pomoć, bez ogledala onog nekog drugog preko puta mene, nisam baš sigurna koliko da, može da sigurno, pomoći. Slažem se s tobom, da, ali razmišljam baš i o odnosu prema Bogu, jer kao neka svrha onoga što smo mi pronašli jeste da je to Hristos odnos sa njim, ali lepo si to objasnilo, samo prosto nekako sam osetio potrebu da istaknem
Jer znam da i ja i ti delimo to mišljenje. Znači da, da vrhunac ipak čoveka ovog života jeste to jedinstvo s Hristom. Jeste. Da, cilj. Hvala ti puno. Ono što je, na primjer, meni još fascinantno, a što čitamo u psihologiji, pa onda i u psihoterapiji, jesu stvari koje Biblija naziva grehom. U psihologiji neće se nazvati grehom, ali će se nazvati patologijom. Da. Nazvaće se nečim što nije nikako prihvatljivo od strane društva. U psihoterapiji to će biti stvari koje nećemo želeti da razvijamo i nećemo želeti da ih stavljamo kao nešto što je dobro. Svakako sve ono što šteti tom pojedincu i šteti ljudima oko mene i psihologija i psihoterapija predstavljaju i prepoznaju kao nešto loše. Da, to je super. A definitivno Biblija ih naziva grehom. Da, super. Ništa, hvala ti puno, uživao sam u ovom razgovoru, stvarno mi je bilo interesantno, hvala ti na gostovanje. Hvala ljudi, ovo je bila Teologija uz jutarnju kafu. I još nikako da naučim, sad sam opet shvatio da sam napravio grešku, da Gale hoće da promeni kadar, pa ćemo mi ipak stati da se ja uvežbam i promenit ćemo kadar da ja završim ovo kako treba. Ovo je bilo Teologija uz jutarnju kafu i nadam se da ste uživo, kao što sam ja uživo razgovor s Marijanom, da ste nešto novo naučili. Preporučite nas, lajkajte, komentarišite, podelite, ohrabrite i možda čak i podržite kako vam se već odlučite, imate naš PayPal, ovde slobodno možete uplatiti nešto i time mi kupujemo opremu i sređujemo dalje naš studio i sve ono što radimo. Vidimo se za nedelju dana da nastavljamo da razmišljamo o tome kako pomoći čoveku. Pozdrav ljudi.